s Borčom se družiš. Ja bih sve dala. Ne zanima me uopšte to da se tučem i ovo. Ma dobro, treba da jedeš sutra, ti ne možeš ni da pričaš, ni sa kim ne možeš da bleješ, ni sa kim ne možeš da tražiš nikom. Ne, nije niko rekao za hranu, a nisam ja komentarisao, nego su Anitu više napali, a ja sam mislio da si jedna. Ne, Anita je uzela te starče. Ja ti odmah kažem, izvini, a i za peškir, odmah se ljutiš, kada ti neko glavu otkinu. Dobro je, dobro, iznervirala se, devojka. Ja nisam taj tip da ja od neko kradim. Izvini, izvini. Sve je okej. Sad ćeš malo torte, se okrepiš, legneš da spavaš, sutra izbleješ. I da vam kažem, kako mi se to da kažem, crtam, razumeš, slušaj, crtam i dajem te slike deci koji boluju od raka. To je baš lepo. Znači, stalo. To je baš lepo. Ja sam loš čovjek, šta? Si slikan. Znam da crtam, da. Pa nije niko rekao da si loš čovjek. Uzela je neku nešto. Dobro, da ti kažem, i mene bi pogodilo da me neko optuži da kradem. Ne, nego da se izotimala za ovo, za ono. Onda je matora došla i rekla, mala Anita, ja ne ono. Jer je mala Anita rekla, ona je sve uzela. Ali prvo je rekla i njoj i njoj, pa sam ja mislio da je, znaš. Samo sam dobro, što prestanete da pričate o tome da vas ne bi sve sad otero. Bilo, ne prošlo. Nemo da pričamo s tobom, ženom, ne honorare nam samo cepaju. Mani, izvinili se ti se. Ja znam da nisi. Svi znamo da nisi. Ti nemoj da mi treseš dole, zašto služi pepeljara? Samo je cigare ukrala, nije ovo hrano. Dobro, nije kao grdi mi vas. Jo, kako mi je prijela ova torta i pljeka. Nije hranu krala uopšte, i samo cigare ukrala. Batali, zajebava se. Zajebavaju se. Batali, Mikice jebu. Zajebavaju se. Evo. Evo, nosi. Nosi je celu. Nosi celu, dali smo. Jerim pojma cigaru. Evo, brate, cigara, brate, da. Daj im ša, otvara da ti je pakla. Evo, tamo tu. Imam ja, brate. Pite matoru, neko one tamo dao. 10-10 sam sa Ivanom podelio. Sve to imam drugi. Zvezdanu jedno parče dosečem. Sačekaj da zvezdanu jedno parče dosečem. On voli jako slatko. Saki, još ti jedno parčence. Uzmi, pašćine. E, dva za. Dajeo sam se i sad ću još tortu da udarim. Da se upropastim od jela. Ocec. Jel sve što nisam, da. To je za Zveke i za Sanja. I lagano, brate. Neće Sanja. Rekla je oče. Rekla je oče. Kako neće? E, poklopi. Izvolite. Kaže matoru da je to to i matoru tamo dajte. Ložu, ne mogu dati, ne mogu da se ljutiti. Hvala. Ovo je svi su jako kako ga volim. E, uopšte ne može da je 6 ujutru. Sad nija, nemam. Imam osjećaj kao da je 2, 3. 4. Lopov, lopova, urazite ja, ra-ra-ra-ra-ra, ra-ra-ra-na-na, na-na-na-na-na. Tu trujtu kad vi ispečete po vršlicu. Gde nam je zvezda? Gotivim Zvekija, baš, baš sam se zgotivila s njim. Super je momak, da. Ali dobro, ja sam to isplanirala od starta. Ne, ne, ja sam to isplanirala od starta. Ovaj, vas da. Izvoli, Saki, evo ga tvoj panč. Ćeš sedneš? Da. Sedi. Sedi, Sanja, legendo naša. Pazna viršlice. Uzmi. E pa to i mi smo dobili. Matore, ali čekamo našeg druga Miljana da dođe. Dve kutije osvojio, tu će biti svega i slatkiša. A ne, oni su razdelili to. Da, ali to će Miljan donet nama. Jel? Sigurno. Mislim, baš su. Pa, ne bi baš ne. Ne, razdelili su međusobno, pa sad, kako je? Šteko on to svoj izgleda. Naravno, Aleksu, ne, Dejanova škola, sva to mora ravnopravno. Na komandu. Jebo, ti izbibe me Zorica Karminom, cela sam bila musava, celo večer uopšte nisam videla. I u jednom trenutku pogledam se ogledalo, musava. A šta je to šminka? Ej, najjače izjava je večeras, novinar ovaj oce, da je nama sve dobodovo što je sasvim dosta za naš nastup. Tako je. Kao Sanja, i ovaj, celo leto izlazi sa mnom iz Mitrovice, jebem ga usta. To mi je najjače, to je kao Bora, vidi. Bori kad daju malo bodova, on dođe, jebe im,
sve vređa. Veljko! Imaš kljuge? Ima. Dobro. Kako Aco! Zazio. Da, ja ću se radam našem druženju. 12. Kako 12 kad nismo... Ja sam vas jebao, nisam jasno, sam da možda bi dobili više, ja sam vas ugrobario, jesam kao. Nisim ništa. Nemoj se bavati. Bebo. Ja se zezam, Migice. Ja i daj zvezdan kao dva idiota išli. A ti švina? Da. Pod. Baj da pijem. Ima crveno vino, ova malo. Otkud vi, vi došli kod... Kod Adina, da. To tamo onaj deo. Nemojte nam ukazati, mi ovdje ste ulazi. Ovo je stream 4, molim vas, vidite tamo, taj stream ne postoji vaš. Nastavimo desno stavljamo. Pa jesu, mi smo stream 4, ja sam uvijek stream 4. To se zna, tako sam? Tako je. Ja sam uvijek stream 4, znam sad ovi, ne biti nekoći da budu... Ja tu sutra dolazim, moram da se ispričam malo. Zamislimo me za... Šta da se ispričaš? Pa da pričam sama sa sobom, kao da se obraća mami, babi, svima. Dođi, Saki. Idi, ajde, e, ajde, ne, sipaj u moj termos. Pa ćemo onda, da, i onda rasipavamo. Da, i donesi još tu čašu. Ajde. Da. Uzeti ću. Nešto je dobar, ovo je Aleksandar Gerić. Dobri ste bili. Znaš kako se obradovao i ovaj... Da samo ide po sobi, sve deli. Strašno. Pa naravno, i zaslužio je. Ko je? Gerić? Divan je. Molim da vas promota da se hvalim. Divan je. Jeste. Za razliku od ovih što... Opa, pomirili se Uša i Dača Sexy Car. Što se tuku jebati. Best friend. Želim jedan dan da sedim s tobom da komentarišem stvari. Da blatiš to. Ali ja ne blatim ljude ovako. Ne blatim ja. Blati, blati. Samo s tobom. Koji ste godine? Da, zašto znaš da nisi. A dobro, zašto ne bismo mogli da blatimo zajedno. Ali ne da blatimo, da komentarišemo. Ali... Ne mogu sada ti... Sve, to kada si ti s nekim pričala da nisi nekog brljala, nemoj da me jebe. Ja ću ko mi... O, sine, svaka čast! Svaka čast! Ne trebamo da budu malo. Ništa ne treba. Svaka ti čast. Hvala ti. 88. S-70. Kako momak? Jednu godinu sam mlađa od moje mame. I Mikija. Priču biti ja sa Zamitricom. Kakav momak? Ne smeš. Gde si pevao? Nisam pevao. Zaginuo sam. A, pa dobro, znam. Priču sam s Bandirom. Kod druga nekog. Da! Ospeljno. Uf. Uf. A znaš ti to posto? Jel poznate drugog? Možda je ta što si joj pretio? Ne. A ne, ta nije iz Mitrovica. Taj, brate, je. Ova je iz Beograda. A, ja rekao taj što si... Ma ne, ova je brez Mitrovica tu radio i... Imao kafanu i... Jako sam zadovoljna večerašnjim za drugu viziju. Da, još nije bila nešto, ali je bilo... Ali je bilo zabavno, da. Bilo zabavno. Miki, mogu cigaru, mogu. Kako ne, još mogu. Evo ti, imam ja. Reka, evo. Imam ja kako... Sad će donet Miljan, meni još jednu kutiju obećao je. Dobro. Ako Alen je dao, mislim. Rekao je da će doneti. Ovo će doneći Miljanom svega. Dobro smo i mi pološli. Ona je 80. Ej, pa nisu uzela torte tvoje. Dobro.